Nemojte, molim vas, neće razumeti ništa. Ja nisam izgovorila tako tu rečenicu, pa nisam izgovorila tu rečenicu, ali možda iz razgovora su izvukli na što sam mislila. Jedino približno tome je da ušla sam da mu kažem ono što mislim, što osjećam i da čujem tu povratnu informaciju. Jedino to, nisam izgovorila tako nešto, nisam sigurno, mislim, ne znam koji put da ga vratim. Ali to je bilo, a možda su Zrenjaninski put. Prvi put kad je ušla, ono kad si ušla samo na par sati, sećaš se? Ma nije Nadežda bila tu? Da, Nadežda. Ne, ali možda je Nadeždi pričala o tom prvom ulasku. Jer ona je to stvarno tad rekla da je ušla tad. Tad ona nije bila sa... On nije bio još sa Lunom. Nadežda nije bila tu. Ne znam, razgovor sa Nadeždom. Kad sam došla ovde, nisam sigurno isto ni to izgovorila da ga vratim na pravi put.